Pozdrav youtuberi, pozdrav gamer, ljudi, vi igrate kanal Vugamen for you. I danas mi igramo GTA San Andreas. Mi ćemo morat se zezamo u gradu GTA San Andreas, tako da ljudi kada počnemo, lajkujte ovaj video, pogledajte kanal, posjetite kanal Andra Briljanović, Novo Gaming, imat ćete link u opisu ta dva kanala, tako da ljudi kada počnemo. Znači da ćemo mi morat se zezamo. Da bi mi neko držao kam. Ljudi, sad ćemo da se zajebamo. Ovdje. Da razlučim da izbacim iz kola. I sad ćemo. I nećemo sad da se samo zajebamo u gradu. Mi ćemo sad. Sad ćemo mi malo da. Da zajebamo ljudi. Da malo skačemo sa mostu. Da nešto testiramo. Jer ćemo ovdje uđemo u salu za boks. I sve ćemo da se malo boksujemo. Maja, šta je? A, nećeš se sa mnom boksom, a šta ćeš ti da vidiš? Onda faka. E, ja neće se bije, ej! Vidio će se bio sa mnom, ej, nećete vi mene da bijete. Ja da sam vam... Up. Vidio što je dobro bio, a, vidiš, vidiš. Kako što je bilo? A, nećete, nećete... Kako je... Abis? A, znači, ubili smo ovoga, sad ćemo ovog tamo. I ovaj navija za njih, neće. I sad sam neku foru, sad sam da vam pokažem neku foru, GTA San Andreas. Kad ostanete ovdje, kucate Rocketman. Rocketman. Ja nalazite ovdje. Ej, što bi? Kako ovo? I da, samo skočite ovdje i... I nema više. Oh, fuck, shit! What the fuck, kako daži, what the fuck, shit? Što je ovo? Pomoć. I kad dođete ovdje, ja bih vam poprunuta da se ubijete tamo na boks, pošto onda... Kako se ovo desilo? I ništa ljudi, trebalo to što se tiče za ovaj kratak video. Ako vam sviđa, ostavite like, subscribe, a mi se idemo u sljedeći klip.